Generalni sponzor serijala Kuća od srca, Forma Ideale. Gledali ste. 3, 2, 1, neka padne zavesa! Uz pomoć plemenitih ljudi, Kuća od srca izgradila je novi dom za porodicu Kovačević. Deca konačno imaju sve uslove za srećno i bezbrižno detinjstvo. Svi njihovi snovi su ostvareni. Nekadašnji nehumani uslovi ostaju u prošlosti. Posle porodice Kovačević idemo da pomognemo još jednoj porodici iz Pančeva, koja već neko vreme čeka našu ruku podrške. Vraćamo se kod porodice Milovanov. Podsetimo se njihove priče. Imam 11 dece. Najveća briga je da na stolu uvek ima hleba, dovoljno za sve kako deca ne bi bila gladna. Pa mene je mama naučila da mesim hleb i ne pada mi teško zato što znam za koga mesim. Ko će to da pojede? Bilo je dana kad nismo imali, ne kažem da je sve bilo bajno i sjajno. Da, nekad ostanu gladni oni da bi mi bili siti. Stara kuća ih dovodi u životnu opasnost, jer svakog trena može da se sruši. Iako je ovaj dom njihovo jedino utočište, svakog časa mogu ostati bez njega jer im po zakonu ne pripada. Mi možemo da gradimo tu, ali postoji opcija sutra da to ništa ne bude vaše. I onda da sve to što mi radimo da sruše i da pretvore u vojno zemljište, ko što jeste vojno zemljište. Da li mi, majka, da li ti imaš neki plac, nešto od tvojih rođaka, daljih, bližih, neko parče zemlje, bilo kako? Ne. Da li ti imaš možda? Ništa. Ništa, ja? Kuća od srca odmah je otišla u opštinu kako bi pokušala da pomogne porodici Milovanov. U razgovoru sa predsednikom opštine ostavili smo prostor 2 nedelje da pokuša da pronađe odgovarajući plac. Pošto porodica nije imala plac, mi smo odložili gradnju. Ali u međuvremenu saznajemo da je domaćin prećutao važnu informaciju, a to je moglo da ga košta šanse koja se pruža samo jednom u životu. Ovde je Dragan prećutao meni neke stvari za koje nije trebao da mi prećuti. Njegova majka ima plac u Dolovu, ima zemlju u Dolovu, a meni su rekli da nemaju ništa. Ti imaš roditelja jednog, jel tako, majku koja ima zemlju, koja je u Dolovu i koja ima određenu količinu zemlje, preko 20 ari, a ti to meni nisi rekao. Da li se vi slažete, ako se on složi, da mi ovde napravimo kuću? Na. Ako je tako i tako može, ja se slažem. Dobro. Na tebi je, zapravo i na njima je. Da li ti hoćeš da mi gradimo kuću dolu ili nećeš? Gde ide on i deca, tu ide mi. Onda. Da. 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 A da! Da! Odluka je doneta. Pošto je domaćin rekao da, odlazimo u Dolovo, na domak Pančeva, da izgradimo novi dom kako bi porodica Milovanov konačno dobila šansu za zdrav i normalan život. Ako Bog da, sagradit ćemo potpuno novu kuću za njih 13. Sada žive ispod trošnog krova u prostorijama koje su nekada bile vojne štale. Ali uskoro to može postati prošlost. Menjamo stari život za novi! Tugu i strah pretvaramo u sreću i pobedu! Nikada nećemo stati dok porodice ne uselimo u nove kuće! Menjamo stari život za novi! Tugu i strah pretvaramo u sreću i pobedu! Nikada nećemo stati dok porodice ne uselimo u nove kuće! Radni narode, hoćemo li da radimo? Kuća od srca. Osvanulo je novo jutro. Pred nama je uzbudljiv dan jer počinje plemenita misija.
Ekipa serijala Kuća od srca već je na terenu, a svakim trenom u Dolovu se priključuje sve više i više ljudi velikog srca kako bismo iz temelja sagradili novu kuću koja će spasiti porodicu Milovanov. Zbog toga će Žarko i domaćin Dragan prvo odrediti osnovu buduće kuće, a sve to podrazumeva dobru organizaciju. Ljudi su raspoloženi, postoji neka dobra energija kod njih. To su ljudi koji nikad nisu tražili nikakvu milostinju, prosto su se sami borili za život i eto, izborili da i Kuća od srca bude kod njih. I nama je drago što smo ovde i što smo u novom placu i što ćemo i naftu da pronađemo ovde pored same kuće. Pa ne bi bilo loše. Ti si obećao 50% meni. Nikakav problem. I 75%. Ne, odazvali su se ljudi da nam pomognu od srca. Od srca, ovi su iz javno-komunalnog Pančeva ili iz javno-komunalna Dolovo. I tamo je privatno lice koje vozi bager, ali čuo sam se preziva Lazić, ko ja, znači čovjek velikog srca, čim je Lazić. Čim je Lazić. Čim je Lazić. Dobro, znate šta nam je zadatak za danas? Merimo. Dogovoreno? Merimo. Ok, Draganče, naš predlog je da kuća bude 10 i ovako da je ovde stavimo na jedno 9 do 10, ajde da kažem. Znači da bude u osnovi nekih stotina kvadrata. Je li to ok? Kako vi kažete, tako mora bude. Dobro, pa dobro, dogovaramo. Pa šta sad? Ne, dogovaramo. Ja, što se mene tiče, ja ću da pustim, ali treba materijala. Dobro, pa dobro. Pa šta sad? Ali, na tvoju sreću, Univerzum blok je već stigao. Firma nam je pomogla i pozdrav za Univerzum, ali ajde sad da ne davimo mnogo. Ajmo da merimo. Ajmo. Ajde, Draganče, bati tamo. Ajmo. Ovde ispred panja smo rekli. Ajde. Sat, vreme, ti merimo, ne možda razmerimo. Sve nam se uklapa, rada nemamo. A bager stiže, a bager stiže. I meni stiže. Kosa diže. Kosa diže. A gde je se tlale, bre? Kopaj! To je to. Ide pantlik. Skida i skloni kanap, se obesimo na kraju. Dobro, evo ga. Ne tu. Teren za fudbal je spreman. Da. Evo nas, prva ekipa, prva fotografija za klub. Novi klub Kuće od srca iz Dolova. Prva fotografija ovih momaka. Premerili smo temelj. Vreme je da promenimo Milovanovima život. Kuća od srca kreće odavde. Uzbudljivu misiju, 31 dan borbe za ovu porodicu. E sad da ćemo uspeti, zavisi i od ovih ljudi i od svih dobrih ljudi koji će da nam se priključe. I vreme je da krenemo poljeti. Može, Draganče? Može. Ajmo, jedan aplauz za tebe! Jeee! Živjela Srbija! Može, Lazi! Ajde! Rokaj! Trenutak kada bager počinje sa kopanjem temelja, Dragan nikada neće zaboraviti. Do našeg dolaska budućnost njegove porodice je bila neizvesna, jer su živeli u nekadašnjim vojnim štalama pod trošnim krovom koji čak nije ni njihov. Ali sada postoji nada da će dobiti novi dom i da će on kao otac 11 dece moći mirno da spava, znajući da su njegova deca sigurna i bezbedna. Ovaj trenutak je početak početka. Ovaj trenutak je temelj temelja, jer počinjemo od nule, kako bismo oterali nemaštinu i mrak. Slušaj, ja ću da odem sad po stovarište, ja malo da pojurim građevinski materijal. Vi ispratite bager ovog našeg prijatelja Lazića, tako da vi ti budi ovde isprati priču, izmeri ovo, nemoj da ide više od ovih mera. Majko moja, padni mi na grudi. Je li sve u redu, majka? Sve je u najboljem redu. Je li onako kao što smo pričali? Kao što smo pričali. A mi ako smetamo malo metlu pa pod upetom, idemo. Nek vam je sa srećom. Hvala. I ako Bog da, da vratimo unuke da budu ovde. Tako je. Da čuvaju baku. Čim se nešto započne, to se i završi. Hoće i da dođu da čuvaju baku. Pa nego. E tako. I baka nji. E tako, e tako. Idem malo po stovarištima, ja. Ajde, ajde. Vreme je za stovarišta. Ajmo. Ja sam došao u jednu veliku stovarište, jednu veliku firmu ovde u Pančevu, koja se zove Kutko.
Svojevremeno mi smo pozivali gospodina Kutka da nam pomogne i on je bio eksplicitan u tome kada radite Pančevo, javite nam se, mi ćemo šta god treba da vam pomognemo. Kad eto vidi mi u Pančevu? Obzirom da su nam se uključile tu i opštinske vlasti i gradonačelnik hoće da nam pomogne i tako dalje, dakle svi su nam obećali neku pomoć, a i svojevremeno Kutko nam je obećao pomoć. Vi meni recite šta bi vama trebalo od materijala, a mi ćemo to da isporučimo. Da vas pitam, jel imate gvožđe? Imamo. Jel imate betonski blok? Imamo. Imate cement? Imamo. Idemo dalje. Jel imate burek s mesom? Nabavit ćemo. Imamo. Imamo hotel. Pumpu? Imamo, može i gorivo. O, Kut. Ima sve. E, da ne bude Kut koji im ili moj, nego ne, Kutko. Ne, ne. Evo. Kad mi nešto obećamo, to će i da bude ispunjeno, sigurno. Hvala lepo. Svako obećanje. Ovde su ljudi velikog srca. I ovi ljudi su nam svojevremeno obećali, mi nikada ništa nismo tražili i došao je moment i oni su nam zaista dali ogromnu količinu materijala koje je za respekt. Ugledajte se i vi velika stovarište i vi veliki biznismeni na Kutka. Možda će vam biti lakše u životu. Nije bitno koliko zaradiš, bitno je koliko si veliki čovjek. To je mnogo bitnije. Hvala vam najljepše od srca. Pozdravite, hvala vama. Pozdravite domaćina. Hoćemo, a ja bi zaista volio da se upoznao sa njima ako bude bilo prilike. Biće prilike svakako ili u hotelu ili ovdje ili da. Na nekom trećem mjestu, nikakav problem. Pozdravite ga puno. Hvala. Eto, zapamtite Kutku. U međuvremenu na gradilištu se radi bez predaha. Pred majstorima je naporan i kišovit dan. Uprkos preprekama, oni ne odustaju, jer pred sobom imaju jasan cilj. Domaćin zajedno sa svojim sinovima i bratancem vredno radi. Deca se uče pravim vrednostima jer će znati da se samo predanim radom mogu ostvariti životni ciljevi. Žarko takođe priskače u pomoć jer zna da nas čeka puno posla i da nema vremena za stajanje. Imao sam loših iskustva na prošlim gradilištima po pitanju zemlješta i kuća. Čak sam na jednom gradilištu imao situaciju, smo napravili kuću, a da je deda unukama uzo kuću. Možemo i da se podsjetimo o kome se radi, ako ih interesuje. Evo, pogledajte. A, on je obećao i to je bio uslov. Ja. To je bio uslov, da mi gradimo kuću, da jedna trećina placa pripadne Tanji i Vanji. Ispred njih je nov život. Je tako? Da, baš tako. Ono, staro. Ovo je za njih urađeno i treba tako da bude. Uvek. Za te mlade naraštaje, jer oni nastavljaju. Tako je. A mi jednog dana će da odemo. A mi, Kut koji, mili moji? Pa da, bome. I da bi to sad kulminiralo s tim nekim besom, da ja sad dođem da se ja iselim iz njegove kuće, koju on, naravno, je prepisao na svoje ime. U principu, meni je sve jasno. A to je, nas je deda prevario, u stvari. Da. U stvari, sve nas je prevario. Sve to upućuje tako. Znači, on je nas, u stvari, izigrao sve. Jer kao ta priča, razumeš, ja to moram sad prepišem na sebe da bi ja to mogao da ostavim testamentom kao njima. Najsvetlija tačka kod mene i satisfakcija za dalje život jeste da ove dve male od pokojne ćerke da njih, ako me posluži zdravlje, da njih pa izvedem do kraja. Šta bi drugo? Da budu ljudi svoji. Najteži mi je zbog Tanje i Vanje. Lako će i Rajko i Karolina, lako. Ali Tanje i Vanja, oni su zaslužili da imaju tu kuću i mi smo to pravili za vas dve. Ja bih volao da mi odemo zajedno tamo njega da pitamo. Ti si na mom posudu, ovo je moja očina. Skupne stvari naša. Najsvetlija tačka za mene u ovom momentu su deca, Tanje i Vanje, niko više. Samo one. Samo njih dve, znači. Samo njih dve, definitivno. Sađi napolje! Nemoj da me pipneš. Sađi napolje! Sađi napolje! Sađi napolje! Zategi! Sađi napolje! Napolje! Deda je isto dao saglasnost da se gradi kuća na njegovo ime. Zemlju je dao. I na kraju, kad je trebao da prevede to na njih, on preveo kuću na sebe. E, gle sad, slična je situacija ovde kod tebe. Mi smo tvoj Kevi sve poverovali, je li tako? I ona je rekla da na ovom delu placa i tvoji su se svi usaglasili, da nemaju nikakav problem, da na ovom delu placa može da se gradi kuću. To je ona pristala. Da. Ali to u papirima je dalje na Kevu.
je li tako? Da. Znači, ja bih voleo, ako se i ti slažeš, a pitaću i nju, da mi to prebacimo na tebe. I ja bih voleo. To parče zemlje, da dođemo u geometar, odvoji, uradimo parcelizaciju, odvojimo. Da ne bi sutra bilo došao Pera, došao Laza, došao Mika. Posvađali smo se, nismo, jesmo. Slažim se. Da mi budemo mirni. Slažim se. U potpunosti. Ja ću s njom da razgovaram i da mi to malo poguramo. Vidjet ćemo sa predsjednik opštine i gradonačelnikom Pančeva, pa da vidimo da nam je on malo pomogne i da to poguramo i da to papirološki možda neće da stigne dok mi ovo završimo, ali nek krenu proces. Tako je. I da u nekom doglednom vreme se to završi. Da budemo sigurni da je ovo ipak tvoje, ne samo tvoje, nego i tvoje dece. Slažem se potpuno. Imamo saglasnost. Tako je. Imam jedan dobar vic za tebe. Ajde. A slušaj, a ispričat ću ti poslije, dok kad majstori završi. Stiže zima, majka. Tako, nek stiže, drva su spremna. Hvala Bogu. Ide polako. Ste zadovoljni? Ide. Pa zadovoljno, što da ne. Niče polako. A, počinje polako. Pa da. Što vi kažete da nas posluži vreme, brzo će to ide. Da. Hteo sam nešto da vas pitam. Pitaj. Ja znam da ste vi žena od reči. Da. I da vi šta kažete, to je tako. Tako je. To se vidi nama. Pričamo o placu. Da. Ovo što smo dali Dragan. Jel vi imate nešto protiv da mi to parče zemlje, pošto smo imali loše iskustvo sa nekim ljudima od ranije? Da. Da to parče zemlje prepišemo da bude baš na Dragana, da je kuća. Loša iskustva naučila su nas da ne prepuštamo ništa slučaju. Postavlja se pitanje da li će baka prepisati deo placa. Pored sina Dragana, ona ima još petoro dece. Mi želimo da porodica Milovanov konačno dobije svoj krov nad glavom, da sve bude crno na belo. Zato nam je potreban samo deo zemlje. Nadamo se da je ona svesna da to menja budućnost 11 dece, upravo njenih unuka, i da neće sav naš trud otići u vetar. Sekunde nas dele do njene odluke. I da to bude parče zemlje njegovo, zvanično, da posle i priključak za struju i sve ostalo bude sve na njegovo ime. Pa može, nema problema nikakvi. E, dobro. Ja sam rekla da nema ništa problema. Ali da i papirološki to reši. Da, znam šta kažeš. Nema problema nikakvi. Dobro. Imamo dogovor. Imamo. Evo ga. Dogovor je pao. Nastavljamo dalje punom parom. Nema bojazni da se sutra ne zna čija je kuća i da to, ne daj Bože, zavadi najbliže. Nakon predanog i napornog rada, vreme je da se radnici odmore i okrepe. Zato se za obrok pobrinuo restoran Foodie Pančevo. Ostao sam vam dužan vic. To je Dragan napisao vic o sebi. Majke mi ti kažem, on je napisao vic. E, slušaš? E, slušaš? Pažljivo slušajte. Došao tata Dragan kući i dono kanticu euro krema, ona velika kantica, znaš. Svi čekaju euro krem i Draganče uzo i maže. I sad deci maže tanko, znaš, onako. Svakom pomalo, ne znaš. Maže, maže i daj im euro krem. Razumeš, daj im, ne znaš. I oni jedu, razumeš. I on čeka da oni krenu da jedu, oni jedu, jedu. I uzo za sebe parče i uzo kašikom, znaš. I onako debelo, koliko je mogo da zavati kašikom, nabaci i onako debelo maže i gledaju ga deca, znaš, gledaš ga ti, gledaju ga svi ovi, ga gledaju i kažu, tata, tata, a što si nama tako tanko namazo, a sebi tako debelo? A znaš šta kaže tata? Zato što tako volim. U novom danu očekuju nas novi izazovi. Radnici su već na terenu orni i spremni za rad. U toku su radovi koji prethode izlivanju osnovne ploče. Nakon iskopavanja temelja i postavljanja betonskog bloka, nikla je osnova buduće kuće, tako da sledi postavljanje vertikalnog serklaža. Pre popunjavanja temelja, majstori postavljaju oplatu. Javno-komunalno preduzeće Dolovo i danas je sa nama kako bi nam pomoglo. Domaćinu Draganu je puno srce, jer su svi tu kako bi se borili za bolju budućnost dece. Otkako smo došli, on ne skida osmeh sa lica i ništa mu nije teško, što je samo još jedan dokaz da smo pravom čoveku dali ruku podrške. Budući da je obezbeđivanje hleba za njih 13-oro borba sama po sebi, on ovo ne bi mogao sam,
zato mu je potreban vetar u leđa. Osvanulo je još jedno jutro. Nad Dolovom je sunce. Na svu sreću, vreme nas je poslužilo. U pravi tren nestali su oblaci, pa se radovi odvijaju bez premca. Zajedno s jutrom osvanula je i armaturna mreža koju smo postavili. To domaćina veoma raduje, jer svi znamo šta onda sledi. Jutro u Dolovu, nov dan, vreme je za izlivanje mrtve ploče. Čekamo beton, ekipa je tu, nadam se da nas ima dovoljno. Ja sam moje čizme poneo, oni su spremili muziku i da vidimo šta kaže ova naša muzika sa krompirom gore. E, moj Tesla, da ti vidiš šta je muzika. Jao, bećarac, jao! Ja još volim gora peda. Beton, moj Dragane, stiže tebi beton. Sad će da nalijemo temelj, sad će da nalijemo temelj, pa onda da zidamo kuću, a onda da zidamo kuću. Jedan, dva, opsasa! Jeli, ti voliš bećarac? Da. A oj žare, kaži nama pravo, a oj žare, kaži nama pravo, da li si nekad s tuđom ženom spavo, da li si nekad s tuđom ženom spavo. A kaže žare? A žare kaže Draganu. Kako? Oj Dragane, nemoj da si čudan, oj Dragane, nemoj da si čudan, a nisam spavo, već sam bio budan. Jedan, dva, opsasa! Aj, aj, aj! E, dobro, firma Statik iz Kovina nam je izašla u susret i poklonila, donirala beton za porodicu Milovanov. Stvarno, firma velikog srca, hvala gazdi Statika, car si gazda. Veliki, veliki pozdrav za jednog i drugog gasta. Gotovo. Prvi beton, može krene? Može. Aj neki sa srećom, da će Bog da se iz ove kuće čuje pesma, da bude veselo i da bude i 12. Ako da, Bog. Bože, majstore. Statik beton, ajde. Dragan, imaš tu čast, prvi si. Opa, daj sledeća. Zahvaljujući firmi Statik Kovin, nalivamo temelj ko od šale. Treba izliti osnovnu ploču kuće od 100 kvadrata, a za to i za svaku narednu fazu neophodna je radna snaga. Verna ekipa je sa nama, ali da li je to dovoljno, obzirom na to da smo u trci s vremenom, jer sve treba biti gotovo do dana useljenja, odnosno za 31 dan. Radi se punom parom. Tu je komšija, još jedan komšija i sinovi Draganovi i od sestre Klinac. I to je to. To je sve od radne snage što trenutno imamo. To je za sada malo, treba nam više ljudi. Jeli, Draganče, koliko si ti meni rekao da imaš burazera već? Dva brata. Dva brata rođena? Da. Jedan je u Italiji, da. A drugi? Drugi je u Panči. Saznajemo da Dragan ima rođenog brata koji živi odmah tu u Pančevu, ali njega nema da dođe da pomogne. Iako bi nam u ovom trenutku neizmerno značilo pojačanje. Domaćinu pomažu samo komšije i deca. Svi su do kolena u betonu dok su ruke pune posla. Radi se kao u košnici, kako bismo uspešno nalili temelj. Pošto je osnova velika, postavlja se pitanje da li će sve biti gotovo iz jedne ture. I naravno, da li smo dobro izračunali koliko će nam materijala trebati da bi osnovna ploča bila gotova. Prilično smo precizno izračunali temelj, međutim, malo smo omanuli. On kaže da nedostaje 5 do 6 kubika. Ja kažem da nedostaje 2, maksimalno 3.
I kladili smo se u gajbu piva. Pošto niko ne sme da pije ovde na gradilištu, mi ćemo da preinačimo gajbu piva u nešto slatko. Tako da možemo da se zasladimo. Sad vidimo ko je upravo. Draganče, jel ti beše jedeš slatko ili samo meso? Meso. Šta jede moj Dragan? Isključivo roštilja. Samo roštilja. Prazdinče. Jel ima neki slatki ćevapi? A nema slatki. Koliko, šta ti misliš, koliko fali? On je rekao 5 do 6, ja sam rekao 2 do 3, koliko ti kažeš? Oko 5 je on rekao. Pa ako je ovde 12, sigurno 5. Ti si na njegovoj strani? Dobro, ko fali? Dobro. Ako je realno. Ako je ovde 12, sad ću ovde garant 5. Dobro, vidi. Ljudi iz Statika su poslali najveći mikser. Od 12 kubika veći ne postoji. Kompjuterski je precizno, tako da ajde da vidimo ko je bio pravo. Terej. Naliva se preostala količina betona. Uskoro ćemo saznati ko je bio u pravu, ko gubi opkladu i ko kupuje slatkiše. Tu nema više od 3 kubika. Ajte, vas dvojice da kupite slatkiše, decu, ja nisam raspoložen, ajte. Dobro, nema veze, okej. Okay. Draganče, ovo ćemo morati mešalicu. Palimo mešalicu i idemo dalje. Živio serijal, kuća srca! Dan prolazi sa puno uspeha jer smo završili sa izlivanjem osnovne ploče. Nakon urađenog posla, taman što se Žarko spremio da krene, on dobija hitan poziv od domaćina Dragana. Alo? Alo? E, Dragane. E, Žare, si? A ja sam, bre, Lale. Pa ajde, bre, će da dođe do ove kamere, ostali ti razno što snimaju tebe. Gde su ostale kamere? A nazad u dvorište, gde snimaju tebe. Pa jeste vi završili posao? Pa završili smo. A dobro, ajde. Pa ne, ja sam ih ostavio da snime temelj, zato sam ih ostavio. Pa gotovo je. Dobro, ajde, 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 sad ću se vratiti, ajde, ajde. Ajde. Ajde bar da vidim da li su završili. Draganče! Je li gotovo, matke? Gotovo, brate. Sve, po pesu. Nek ti je sa srećem. Temelj, idem da vidim baš. Idem da vidim. Idi, idi. Muzika! Oj, dolovo, sina Breko! Oj, dolovo, sina Breko! Jao, neke sa srećom! Ljubim ruke, majka! Oj, Žare, da nam kažeš pravo! Jao, Žare, da nam kažeš pravo! Da si nekad tuđom ženom spavo! Da si nekad tuđom ženom spavo! Bravo! A sad Žare kaže meni, oj, Dragane, nemoj da si čudan! Nemoj da si čudan! Nisam spavo, već sam bio budan! Nisam spavo, već sam bio budan! A, si me iznenadio, ej! E, majka, ste me iznenadili! E, a mora da se oduži mi! Ne sam ja to, on nije ni znao, pitaj ga! Nije znao? Nisi znao ništa? Jer ovo je... Završimo i ovi sižu i ja sa muzikom. Dečaci ulazim unutra, on stao iznenadio. Da, ajmo. Ajmo. Ajmo na temelj da bude vesela kuća, ajmo. Jo! Šorom nikad vlada nema. Samo sada i kad kiša pada. I euro krema! I euro krema! Da polako odjavljujemo ovaj dan. Čija frula ovim šorom svira. Čija frula. Bilo je to sve za danas. Vidimo se sutra. Sutra je veliki dan, početak zidanja. Ako nas bude ovako pesma nosila i energija, završit ćemo i pre roka kuću porodice Milovanov. Živela deca Srbije! Živela Srbija! Živela Srijel! Kuća od srca! Ajmo!
novom danu nastavljamo punom parom. Naš prijatelj velikog srca firma Univerzum Indija obezbedila nam je kvalitetan blok za gradnju. Zahvaljujući ovoj plemenitoj firmi možemo da gradimo dom koji život znači. Red po red i dižemo sigurne i stabilne zidove koji će čuvati porodicu Milovanov na okupu. Svi rade punog srca, znajući da su nekada deca živela u nehumanim uslovima koji su sprečavali zdravo i bezbrižno detinjstvo, kao i bilo kakvo napredovanje u životu. Nekada su živeli u hladnoj kući kroz koju duva vetar, u kući koja je mogla svakog trena da se sruši. Zato se borimo da te slike postanu prošlost. Radnici će nakratko napustiti gradilište jer im je obroke spremila pekara Bonasera. Nakon toga, okrepljeni mogu da nastave sa radom. Novi dan u Dolovu donosi vetrove. Zato bi valjalo iskoristiti maksimalno lepo vreme jer se ubrzo može sve zabeleti od pahulja. Danas se nastavlja ređanje bloka. Usled nedostatka radne snage, još uvek buduće zidove nismo podigli do kraja. Nov dan u Dolovu. Ej, Žare! Dragan uragan! Ej, Žare! Došao u moj san! Bečarski partizan! Ide dobro, a? Ide, ide. Svaka vam čast. Ide, ide. Svaka čast. Guramo, guramo. Lepo, brate, vidi kako lepo kućica. Da, da. Tu, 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 samo da izguramo. Da, je li, je li ono majstor Raša što nam pomaže? Da, da. Jer me to moje oči varaju. Da, da. A, ba, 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 ba. Dobar dan u kuću. Dobar dan. Dobri ljudi, kako ste? Dobre. Majstor Raša, čovjek koji nam je mnogo pomogao, organizovao je ekipu majstora koji su došli da nam zidaju i uče, i evo i danas, i stvarno čovjek velikog srca i hvala ti Rašo puno. Evo čem. Ovaj, dobar čovjek, ugledajte se na ovakve ljude. Kuća od srca za sobom ostavlja neizbrisiv trag. Zbog toga, gde god se nalazili, bilo to selo, grad, ravnica ili zabačeno mesto na strmoj strani planine, ljudi dobrog srca uvek nađu put do nas kako bismo zajedno pomogli ugroženima. Tako je i sada u Dolovu. Zahvaljujući plemenitoj podršci, guramo nekako napred, ali radna snaga ipak fali. Zbog toga je važno bar održati pozitivnu atmosferu, a Žarko najbolje zna kako. Naravno, pesmom. Ajde, Jano, ajde, dušo, blok da poteramo. Ajde, Jano, ajde, dušo, blok da poteramo. Ovde danas sa nama na terenu i od Draganove supruge rođeni brat, ali eto, naši organizatori su morali da intervenišu i da ga dovedu ovde. I nije to baš bilo lako. Isto tako ni rođeni brat Draganom nije došao. I to me isto sekira i to nije u redu. Tako da ćemo se pozabaviti i tom temom do samog kraja. Daj Bože, završimo. Odvezem ova kolica i idemo lagano ka opštini. Aj polako. Nema predaje kada treba promeniti život iz korena porodici koja je do našeg dolaska živela u katastrofalnim uslovima. Organizacija je bez premca, zato se radovi odvijaju uprkos nedostatku radne snage. Za to vreme Žarko razmišlja tri koraka unapred. Kako bi porodica u budućem domu imala struju, neophodno je obezbediti priključak. Zbog toga on odlazi u opštinu. A ko će nam drugi pomoći nego gradonačelnik Pančeva Aleksandar Stevanović. Opet sam došao i imam razlog zašto sam ovde. Ne samo da vas hvalim, nego i da vam nešto tražim. I verovatno vam mnogi traže, pa evo, i ja sam došao da vam nešto tražim sad. Dobrodošli u grad Pančevo. Hvala i vama na angažovanju, jer ljudi poput vas koji se angažuju na ovaj način zaista mnogo doprinose da ljudima bude lakše, bar malo im olakšate njihove teške situacije.
Porodica Milovanov, koja je današnja tema, je porodica koja ima najveći broj dece na teritoriji grada Pančeva i mi smo i u prošlosti, pre nego što ste vaša emisija pozabavila problematikom sa kojom se porodica Milovanov najviše susreće, a to jeste nedostatak stambenog prostora, ali nam je izuzetno drago što ste vi uspeli da dođete do podatka da porodica ima svoju parcelu, svoj objekat, odnosno mesto gde vi na njihovo možete da izgradite kuću koja njima zaista jeste preko potrebna kako bi oni mogli da imaju osnovne uslove za život kakvi jesu potrebni i porodicama koji imaju i manje dece, a pogotovo u jednoj ovako divnoj porodici koja je broj 13 članova. E sad, idemo na pitanja. Izvolite. Jeste spremni? Naravno. Priključak za struju nam je hitan. Treba mi priključak za vodu i građevinska dozvola. A čuo sam da ovde vi, zaista sam čuo nekih ljudi da ovde u Pančevu, zaista evo, primer, recimo Pančevo, sam čuo sam od jednog čoveka, radili smo i dve ovde kuće, da je ovde za 15 dana dobio građevinsku dozvolu. I ovom prilikom, evo vam ruka za to, zaista je to velika stvar da potpomognete da te građevinske dozvole zaista budu brže, jer ćemo i mi u serijalu skratiti vreme procesa papirologije. Recimo, imali smo problem u Beloj Crkvi, nisu nas razumeli, evo vi nas razumete. I to je velika stvar i hvala vam na tome. E sad, vratimo se na prvu stvar. Da li možemo da očekujemo od vas? Mi kao lokalna samouprava ćemo vama u ovom konkretnom slučaju biti na usluzi kao što i jesmo i svim ovim ostalim ljudima koji se bave građevinom. Na tom putu mi ćemo vam takođe pružiti jednu podršku maksimalnu koju možemo da se što pre dođe i do priključka za vodu i do priključka na elektroenergetsku mrežu, odnosno priključka za struju, kako bi oni konačno mogli da krenu normalno, da funkcionišu i žive kao normalni naši sugrađani i da nemaju ni jedan problem vezan za svoj stambeni prostor. Hvala na razumevanju, izvinite za prepad i daće Bog da završimo ovu kuću timski svi zajedno i da na velikom finalu, ako vam se ukaže prilika i vreme, dođete da vidite kako je to sve ispalo i sa nekim malim darovima za tu decu pokažete da opština i grad Pančevo brinu o njima. Eto. Biće nam zadovoljstvo. Evo, ruka još jednom i zapamtite ovog mladog gradonačelnika. Idemo mi da radimo dalje i hvala na svemu. Nema na čemu, hvala vama. Novi dan. Svako na gradilištu može da bude nasmejan, jer nam stiže drvena građa firme Alfa L. Ovi plemeniti ljudi pod vođstvom Gorana Lišanina došli su čak iz Ivanjice kako bi porodica Milovanov mogla da dobije svoj krov nad glavom. Dokazali su zaista da su vodeći i po dobroti i po kvalitetu. Domaćin Dragan je presrećan jer se bliži vreme kada će se postavljati krovna konstrukcija, ali do tada ima još puno posla. Koliko treba još? Dobro, malo mora da mešam. Juče sam bio u opštini, znaš, kod gradonačelnika. I razgovarao s njim oko ovih naših tekućih stvari koje tek sad dolaze na red. A to je priključak za vodu, priključak za struju, papire. Zato što hoću ti napravim da kuću možeš da legalizuješ odmah i da je upišeš. Odmah je i veća vrednost i na tvoje ime i ćao. Građevinsku dozvolu zapravo za kuću. Pričao sam oko svega toga sa njim i nema problema, kažem. Tako da... Napredujemo svakim korakom. Međutim, radovi bi se odvijali mnogo brže da je došao još neko iz bliže porodice. Nažalost, od Draganovog rođenog brata još uvek ni traga ni glasa. Zato će Žarko videti zašto je to tako i ko još može da pomogne na gradilištu kako ne bismo 11 dece izneverili kada dođe dan useljenja. Mnogo bi bilo bolje da imamo još veći odziv ljudi, zapravo ovih najrođenijih. Pripremamo mnogo iznenađenja za decu, velike iznenađenja, ipak ih ima 11. I ne možemo da odemo iz ove porodice, a da ovu decu posebno ne usrećemo. Srbija napreduje, kuća srca napreduje, sve u svemu. Dobar projekat u najlepšoj zemlji na svetu. Vidimo se sutra.
Nov dan počinje u kamionu firme Static. Beton je iza nas, opet nam pomažu, a tu je Dare, naš prijatelj i drugar. Koliko smo natankali? Šest kubi. Če biti zosta? Da. Če u popkoru? Ne. Dobro, ovdje ćeš morati u Rikarce, da? Da. Hoćeš da ja iskočem pa da te navedem, a? Ja, moram. Iz cuga ubadaš? Svaka ti čar. Nastavljamo sa entuzijazmom jer nas čeka nalivanje serklaža. Koliko posla ima i kamen bi pukao. Ali izgleda da jaka volja čini da ovi ljudi budu najjači, baš kao i beton firme Static Kovin. Na terenu su Dragan i već dobro utvrđena ekipa, ali niko se nov nije pridružio. Domaćin uviđa da je sa ženine strane došao rođeni brat, samo njegov nije. To ga veoma pogađa, iako osjećanja vešto krije. To je sve od radne snage za danas? To je. Jako malo, a? Jako malo. Sve manje ljudi? Bilo nas je još manje, jutro su. Jel da? Dobro, on je tu? On je došao, da. Sa ženine strane i jedan bar? Da. Sa tvoje strane, dobro, vi ste svaki dan tu i skidam kapu. Skidam kapu, Bog vam dao zdravlja. A ovaj momak je? On je danas došao iz JKP, iz Dolova. Svaka čast za JKP Dolova, eto, bar jednog čovjeka poslali. I dva sina. Znači, tanki smo s radnom snagom, bit će povuci po tegnu. I sam vidiš. Dobro, Static beton je stigo. Idemo polako dole i da krenemo. Možemo početi sa nalivanjem horizontalnog serklaža. Svi rade kao jedan. Međutim, domaćin se odmakao od gradilišta jer je upravo saznao da je njegova ćerka Slavica imala nezgodu u školi. On je jako uznemiren, iako to vešto krije. Zato će pokušati hitno da sazna šta se zapravo desilo. Ta Slavica je pala u školu. Pa sad, pred sat vremena, pa zovem, ali niko se ne javi. Sad ću da zovem njenu razrednu. Još uvek ne znamo šta se desilo sa Slavicom. Njen otac Dragan je u Dolovu, kako bi njoj, njenoj braći i sestrama, sagradio dom koji život znači. Ovo je prvi put da je odvojen od dece i baš sada dok su rastavljeni, on saznaje da su se nakon školskog zvona sva deca vratila u klupu. Samo njegova Slavica nije. Zbog povrede morala je da ode kući. Dragana obuzimaju crne slutnje, jer on još uvek ne zna koliko je ta povreda ozbiljna. Dragan, alo? Alo? E, Dragane, vi da, ste? Da, da. Sandra ovde. Da, da. E, pa evo, ja sam sa ženom kontaktirala, ona, evo, vas ona zvala? Jeste, jeste. Pa pala je tu na stepenicama, udarila glavu i došla je tetka po nju. Mi smo hteli taksijem da je vozimo, već kako, kaže žena, vi ste tu u Dolovu. Ja sam u Dolovu, da, idem kuću. E sad, rekli smo da se prati, ona nema posle kotine, ona žena razumela da je razbila, aha, nije razbila aha. glavu, nego pošto tetka došla sva uplakana. Pa dobro, ona se uplašila, da. Da, da, uplašila se, pa čisto da je odvedete ili da pratite kako i šta. Slavica kaže manje boli, nije, ne vidim ni čvrgu, ni hematom. Ja sam u ovom malo pre vidio potpuno drugačijeg Dragana. Znači, jednog brižnog oca koji brine o svojoj deci. Zapravo, ti me pokazuješ svoju veličinu i pravog oca. Nisi neko ko samo pravi decu, nego si neko ko brine o deci. I zato ja želim da kažem svim ovim gledalcima koji osuđuju očeve poput tebe što imaju toliko dece, da prave jednu veliku grešku. Zbog ljudi kao što si ti, a nema ih mnogo u našoj zemlji, ova zemlja će biti mnogo bogatija. Da, da. Biće mnogo više ljudi u ovoj zemlji. Tako da sam ja prepoznao nešto što do sad nisam video. I to mi je znak dobar da dolaskom ovde mi nismo napravili nikakvu grešku. Znaš. Tako da... A sutra ćemo da vidimo, ja mislim da su već ovi organizaciji zakazali pregled da vidimo malo, da po slučaju nema normalno nešto na glavi, ne do boga.
Dragan se na trenutak smirio jer je saznao da Slavica nema posekotine i da nema prelome, već da se naizgled radi o bezazlenom dečijem padu. Sada samo treba pratiti situaciju, a pritom ga umiruje pomisao da je i ekipa serijala uz njegovu porodicu. Dragan će pokušati da odbaci nemir i crne slutnje i da iz sve snage prione na posao, jer od ove kuće zavisi budućnost njegove dece. Brzo smo ovo odradili. Svaka vam čast. Ja mislim da ste vi najvrednija deca koja postoje trenutno u Srbiji. Od prvog dana, kada je Kuća od srca došla kod njih u njihovu porodicu, njih dvojica, sa svojim tatom, rade predano, odgovorno, vredno i pokazuju i daju zadatak i drugoj deci da treba da budu kao što su oni. I hvala vam što dajete lep primjer svim vašim vršnjacima koji sad verovatno sede u svojim foteljama i razmišljaju kako će da igraju igrice. Nije problem, mogu i igrice da se igraju, ali treba i da se radi za svoju porodicu. Tako da ja sam jako ponosan na vas i spremam vam jedan poklon, iznenađenje. Ali to ćete videti na samom kraju šta će biti. Važi? Važi. Samo tako nastavite. I kad ode Kuća od srca, vi i dalje nastavite da radite. Jer samo posao može da održi vašu porodicu veliku. Tako da, ajmo polako, dosta zna se. Su moji drugari, vredni, odgovorni, dobri. I ugledajte se decu na njih. Treba ovakvi da budete. E, a sutra idemo da rešavamo neke stvari koje su se slučajno desile. Da vidimo kod lekara kako ćemo da prođemo i tako. Sutra je nov dan. Ajmo polako. U novom danu na gradilište stiže naš verni prijatelj velikog srca. Plemenita firma Fragmat uvek je tu da nas podrži, tako što će nam obezbediti stiropor za kompletnu izolaciju kuće. Znanje i iskustvo sistema Fragmat na području termo- i hidroizolacija doprineli su da Fragmat postane vodeća fabrika u proizvodnji hidroizolacionih i termoizolacionih materijala. Domaćin Dragan je već na terenu kako bi pomogao prilikom istovara. Žarko je trenutno van gradilišta, a uskoro ćemo saznati i zašto. Nov dan na gradilištu. A ekipa serijala Kuća od srca ni manje ni više nego u TSV radnji ovde u Kotežu. A zašto smo ovde? Sad ću da objasnim ovim divnim damama koje su nas primile, zaključale radnju i rekli uzmite šta god vam treba ako je u pitanju... Firma daje. Firma daje, ako je za decu, kaže može sve. Jest. E, dobro. Naš verni prijatelj TSV Diskont je velikog srca. Žarko će na ovom mestu izabrati kvalitetne proizvode za dečicu, jer danas ide u posetu Slavici. Obično bi predelili jednu čokoladu, ali sada će dobiti pregršt svega. Nadamo se da je Slavica dobro i da će je poseta razonoditi kako bi zaboravila ružan događaj. Ajmo ovo da pakujemo i ja idem polako. Dobro, vreme je da obiđemo djevojčicu. Nadam se da je sve u redu. A ako nije, borit ćemo se da bude. Ajmo, pakujte. Došlo je vreme da obiđemo Slavicu. Žarku nešto ne da mira. Zbog toga i ide u posetu. Obuzela ga je neka čudna slutnja, budući da zna kako majke umeju da prećute muževima ono što se dogodi deci, da se oni ne bi sekirali. Pa se pita koliko je tačna informacija koju je Dragan dobio. Nadamo se da povreda nije ozbiljna i da se ništa nije preko noći iskomplikovalo, mada je i dalje prisutan strah, jer, kako narod kaže, ipak je glava u pitanju. Želja nam je da Slavicu zateknemo zdravu i veselu kako se igra sa braćom i sestrama. Nema nikog ispred kuće. Svi su unutra. Verovatno je devojčica loša. Gledat ćete. Dok su njeni otac i braća na strani i rade, ona u bolovima trpi. I zato sam i tu. U kakvom stanju ćemo zateći malu Slavicu? Ukoliko je devojčici ozbiljno narušeno zdravlje, sreća zbog kuće koju gradimo pada u senku.
zvali su nas iz vodovoda iz Pančeva. Dobro. Može da nam izađu u susret što se tiče priključka vode, ali će to trajati malo duže, mi nemamo toliko vremena. Na terenu se stalno susrećemo sa novim izazovima. Svaki dan koji izgubimo može se nepovoljno odraziti na završetak radova. Danas je bitan dan u tvom životu. Danas je moje ćerki rođendan. Danas nam je Kako će proći rođendan Draganove ćerke, s obzirom na to da je zbog gradnje kuće domaćin po prvi put odvojen od svoje dece? Rasplakla si nas, tata. Zato će sledeće godine tvoj tata da bude sa tobom i onda će ti i tvoj tata da pevate. Važi? Međutim, sreća neće biti potpuna ukoliko pored kuće koju gradimo ne popravimo porodične odnose. Ovde čekamo Draganovog rođenog brata. Ako smo mi došli da se uhvatimo u koštac, da jednoj porodici sagradimo kuću iz temelja, a da drugi, najbliži članovi porodice ne žele da se uključe u celu tu akciju, to je onda za nas veliki poraz. Da li će Draganov rođeni brat doći da pomogne? Ako ne zbog domaćina, onda bar zbog 11 dece, jer ipak je on njihov rođeni stric. Da li ćemo uspeti da završimo kuću u roku i da podignemo sigurne i stabilne zidove kako bi deci vratili pravo na srećno i zdravo detinjstvo?